I pozdrav svima ljudi, nije bilo neko vreme, znam, ali nije bitno, evo nas sada nastavljamo. Dakle, u ovom klipu ću da vam pokažem kako da naučite brzo da kucate. E sad, pre svega, morate da znate da vam je to veoma bitna stvar, koliko god vam to zvučalo glupo. Dakle, što god da, ako uopšte planirate da radite nešto sa računarima, bitno je da znate da brzo kucate. Treba će vam sigurno mnogo štedite vreme i možete mnogo više da uradite, a inače će vam to biti potrebno za bilo kakav rad na računaru, znači uvek je bolje da znate što brže da kucate. E sad, pitanje je kako da naučite što brže da kucate. Znači, nemojte sada da mislite da ćete da za 2-3 dana naučite brzo da kucate. Dakle, to nema šanse. Znači, ja radim sa računarima negde otprilike možda ima više od 5-6 godina i dalje ne znam nešto sad specijalno brzo da kucam, tako da morate vreme da uložite da to naučite. Sad, da li ćete znati da kucate, da ne gledate tastaturu i to sve, naravno treba da steknete iskustvo. E sad, mislim da je ovo jedna, zapravo pokazat ću vam jedan način veoma zanimljiv kako da naučite da brzo kucate. Znači, to je ova igrica, kao što vidite, ne znam tačno kako se ovo čita, ZTYP, znači nebitno kako se čita. Ovo je inače na jednom sajtu, tako da ću vam ostaviti link ovog sajta u deskripciji. I ovo je zapravo jedna igrica koja će da vam pomogne da naučite brzo da kucate. I dakle, ja neću sad previše tupim, ja ću sad da vam pokažem odmah kako ova igrica funkcioniše i kako će na vama da pomogne. Dakle, idemo na New Game i sada kao što vidite, vi ste ne znam šta i morate da kucate sve ovo što vam izlazi, ova slova. Znači, evo sad ja moram da ukucam, zato ne mogu da vam objasnim odmah, ali sačekajte sam malo. Da, kao što vidite, ovo izlaze vam neke reči i vi morate te reči da kucate. Znači vidite, pojavila se LOL, direct, words, remote, intend i tako, znači sve brže i brže kako prolazite kroz ove levele, sve brže i brže će ići reči ka vama, dakle ne smiju da priđu potpuno do vas i vi kucate i ubijate te reči što idu prema vama, logično. Dakle, sad ću ja da ubijem ovo, so, extreme. I kao što vidite, znači dosta jednostavno na početku vidjet ćete, ali što više prelazite, sve brže idu reči ka vama i bit će sve teže reči. Možda nešto sad grešim dok pričam, to zato što sam se koncentrisao na ovo. When it compares root. I eto, to je bilo to, neću sad ovdje previše da, jer samo dužim klip, dakle uzmite i sami, ostavit ću vam link ovog sajta u deskripciji. Dosta je jednostavna igrica, a verujte mi da će vam pomoći, tako da, eto, pomoći naravno da naučite brže da kucate. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste pogledali ovaj klip, nadam se da će vam ovaj sajt pomoći u tome. Evo vidite, sada smo ubili, evo vidite što se desi taman kada vas ubiju ova slova, tako da kažemo. I eto ljudi, kažem, nadam se da će vam pomoći ovaj sajt da naučite brže da kucate, jer vidjet ćete i sami kada naučite koliko vam je ovo u stvari od koristi. Tako da, to bi bilo to ljudi moji, opet kažem, nadam se da vam je bilo od koristi. Ako vam svoj klip također svidio, ostavite like, share i subscribe, podržite me. Također možete da posjetite moju Facebook stranicu, link Facebook stranice ćete imati u deskripciji. Tako da, to bi bilo to i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!